Izašao s jednom čistačicom na kafu. Nisam znao šta da je pitam. Rekao, koja ti je najdraža krpa? Pazi sad, voice poruke. Zamisli Boga. Izađem tako s nekim čim se bavi čistim. I sad šta će pitat nego kakvu krpu voliš, okrute jebo. Evo cijepam se već pola sata. Na primjer, izađeš ti s nekom trebom i kažeš čim se baviš frizer. Koja je najomiljenija četka? Ona tanja, ona srednja, ona deblja. Krute jebo budala. Ili izađeš s ginekologom, Bog te jebo. Kakva ti je najomiljenija pizza? Ne znaš šta ću pričat. Poluć majke. Ko je ovo budala?